Organizacija za poljoprivredu i hranu Ujedinjenih nacija opredelila je oko 8 miliona eura za pomoć poplavljenim područjima. U Obrenovac je, zahvaljujući ovoj organizaciji, stigao kamion sa više od 2000 sadnica koje su podeljene poljoprivrednim gazdinstvima. Zoran Isajlović je iz Večke. Nove sadnice će upotpuniti voćarsku proizvodnju kojom se bavi nekoliko godina. Sljedeće godine bi trebalo da cvetaju, jer mi smo pripremili zemljište samo da ih posadimo. Od 8 miliona koliko je opredeljeno sredstvima iz IPA fondova, 7 miliona namenjeno je poljoprivrednim gazdinstvima koja su pretrpela štetu tokom poplave. Reč je o programu podrške poljoprivrednicima koji sprovodimo na različite načine. Konkretno danas smo ovde da podelimo oko 2500 sadnica višnje i trešnje. Ovaj projekat sprovodi se u saradnji sa Ministarstvom za poljoprivredu. Konkretno danas se ljudima na terenu dele sadnice, višnje i trešnje na osnovu upita i na osnovu saradnje sa lokalnom samoupravom. Poljoprivrednici su iskazali interes za dobijanje sadnica, višnje i trešnje i to je nešto što se u ovom trenutku njima daje kao pomoć. Mislim da je pravo vreme sadnje i obnavljanje te vrste proizvodnje. Jasno su utvrđeni kriterijumi po kojima se vrši podela pomoći. Kriterijumi su bili ti da su se naši poljoprivrednici prijavljivali u mesne zajednice i popunjavali su zahtev gde su stavljali tri prioriteta. Prvi prioritet je bio, podela Evropske unije je bila pšenice, svi oni koji su pisali kao prvi prioritet pšenicu su i dobili pšenicu. Znači nije bilo za sve, ali po nekim njihovim kriterijumima, većina njih koji su pisali pšenicu kao prioritet su dobili. Znači sada se ide na drugi, treći prioritet, nadamo se da će svako dobiti od onih prioriteta što je pisao po nešto. Znači ne može da ima za sve, ali da ne dolaze sad ljudi u kancelariju da se žale, mi smo pisali, nismo dobili, znači od svakog prioriteta dobit će po nešto. Ovaj projekat koji se finansira iz IPA fondova počeo je da se realizuje u avgustu i trajaće do proleća naredne godine. Naravno, ministarstvo će dalje zajedno sa partnerima, pre svega iz Evropske unije, naravno i drugih zemalja, raditi na tome da dobije pomoć i koliko toliko pomogne ljudima. Svesni smo da je to nedovoljno, svesni smo da predstoji, da kažemo, naročito poljoprivrednim proizvođačima velika, ja bih rekla, životna borba da zanove proizvodnju, ali tu smo i koliko u zadatim okolnostima i okvirom možemo da pomognemo, mi ćemo u svakom slučaju pomoći. 17 vlasnika poljoprivrednih gazdinstava iz Obrenovca početkom naredne nedelje dobit će sadnice šljive, maline i kupine, čime će ukupno biti podeljeno 2500 sadnica na teritoriji naše opštine.